Evo, vi, dakle, poštovanje, dakle, vi ste časna sestra, jesam, za koju se priča da je napao svećenik. Vidimo da imate i nekakvu masnicu na licu. Vi ste nam sad kad smo došli na vrata rekli, dakle, da vi niste napadnuti. Možete reći čemu ne, se radi? Ne, ja imam problem sa vratnom kičmom, čak imam medicinsku dokumentaciju koju vam čak mogu i dati. Dobro. I naglim pokretom glave, meni se prekine dotok krvi u mozak i ja padam isti čas, budem sekundu dvije u nesvijesti, kako se uspostavlja cirkulacija, tako ja dolazim k svijesti i to je to. Možete ispričati što se dogodilo? Znači, to je bilo prekičara poslije podne, izgubili ste svijest, jel? Da. Kako, gdje je to bilo? U njegovom dvorištu. Dobro, i onda? Mi smo razgovarali tu i ja sam imala cvijeće u rukama da mi ne ispadne. Ja se se naglo sageti i trznem se i to mi se dogodi. Najbitnije je da ste vi dobro, jeste dobro. Jesam. Imate ovdje baš gadnu masnicu. Ja razumijem ljude, kogod to vidi, misli, ja bi tako pomislila da je tu šaka radila. Mm-hmm. Ali stvarno nije, hvala Bogu da nije. Vi ste sestra Mela? Aneta. Recite mi, razgovarali ste, pretpostavljam, rekli ste mi da je policija došla razgovarati. Šta ste rekli policiji? Isto tako. Da vas nije niko udarao? Da. Pa dobro, stiglo je neko pismo novinarima i sad ste nam i vi rekli da ćete nam reći čisto da bi rekli ono što je istina. Eto, ja vam kažem. Došlo je neko pismo novinarima i u kojem se navodi da je on imao problema s alkoholom, da je on vas stukao. Situaciju sa njim rješavaš. Ja vas pitam, dakle, taj dio što je u tom pismu. Zašto onda u principu je to pismo, što mislite, zašto je neko napisao da je vas neko istukao? Zato što je to uz cestu. Dobro. U cestu njegova kuća. Je. I što sam ja tu bila. Mm-hmm. I vidjeli ljudi da sam pala. Aha, ali dobro, da bi baš rekli da vas je neko istukao. Zašto je istukao? Mislim, zbog čega bi to povezali? Kako ćeš ti ljudima? Ja svećenik bio tu kad je to bilo. Je. Jel vam pomogao? Jer ja sam brzo, dođem k sebi i ja sam odmah sposobna za funkcioniranje. Dobro, najbitnije da ste vi dobro. Jesam, sad sam, policija me vodila na hitnu da uslikam glavu i to. A zašto vas je policija vodila na hitnu? Zbog ovoga što su, zbog ovih optužbi da vas je istukao? Da. Dakle, vi tvrdite da vas već nije istukao? Nije, 100%. Eto, sestra Aneta, puno vam hvala i ispričavam se. Ako ćete, ja vam mogu dati dokument o zdravstveni, o problemima sa kičmom. Ali nema potrebe. Pa, evo, i ovo je nama bilo dovoljno. Hvala vam. Nemojte neke nebuloze širiti, nego držimo se onoga što jeste. Istina će nas osloboditi. Sestra Neta, hvala vam. Eto,